O budućnosti Evropske unije za naš program govori Charles Kupchan, saradnik uticajnog Saveta za spoljnopolitičke odnose. Kupchan smatra da glavno pitanje Evropskog bloka nije njeno dalje proširenje, već puki opstanak. Will the eurozone stay afloat? Da li će eurozona preživeti? Da li će Grčka ostati članica eurozone? Da li zbog finansijske krize dolazi do većeg evropskog okretanja zaštiti nacionalnih interesa i suvereniteta zemalja ponaosob, odnosno slabljenja ostvarenog zamaha i vitalnosti Unije kao kolektivne organizacije? To su goruća pitanja sa kojima se Evropljani suočavaju i koja dovode u pitanje dalji opstanak Evropske unije. Međutim, Kupchan kaže da nije pesimista. Razlog tome je nekoliko stvari koje su podstakle povoljniji trend od dosadašnjeg. Stvari su tokom skoro cele prošle godine bile na nizbrdici da bi u novembru stigle do samog dna. Međutim, situacija se sada popravlja. Prvo, nemačka kancelarka Angela Merkel je konačno shvatila da Nemačka mora da preuzme vođstvo u ovoj krizi. Merkel sada sve češće upozorava da je reč o najvećoj krizi posle Drugog svetskog rata u Evropi. Drugo, evropske banke su počele da odobravaju zajmove po povoljnim kamatama, čime se je poboljšala likvidnost u finansijskim tokovima. Treće, usvojen je evropski fiskalni pakt kojim se predviđa uspostavljanje nadnacionalnih finansijskih institucija Evropske unije. Nedavno imenovanje novog italijanskog premijera Maria Montija je također povoljna vest, dodaje Kupchan. Monti je ubedio Angelu Merkel da pored mera štednje prihvati i mere ekonomskog stimulansa za zemlje, kao što je Grčka, kaže naš sagovornik. Mislim da je njegovo prisustvo umirilo finansijska tržišta i uticalo da se pojača poverenje investitora i javnosti u to da Evropa konačno ide napred. Evropljanima predstoji još jedan važan zadatak. Na sljedećem samitu NATO-a, zakazanom za 20. i 21. maj u Chicagu, učesnici skupa će nastojati da izrade konkretan plan prema kojem bi evropske članice pre svega preuzele bezbednosne zadatke koje je sve do sada Amerika obavljala na tlu Evrope, kaže Kupchan. I think Europeans saw that coming. Mislim da je Evropljanima bilo sasvim jasno da će američke snage konačno početi da se povlače iz Evrope, koja više nije glavni strateški prioritet Sjedinjenih država. Prema novoj geostrateškoj doktrini, koju je Obamina administracija usvojila pre nekoliko meseci, fokus američkih interesa sada su Bliski istok i Istočna Azija. Tu se postavlja pitanje da li će Evropa uspeti da zameni Ameriku na bezbednosnim zadacima u svom regionu. Lično sumnjam da će Evropljani odjednom odlučiti da izdvajaju više nego do sada na odbranu, pa čak i na vojne izdatke NATO. Čak nije izvesno da li će evropske zemlje umeti da se preorijentišu i počnu da grade koordinisane oružane snage i odbranbene sisteme. Drugim rečima, da uvedu promene kako bi sa manje sredstava postigli veću efikasnost u odbrani. Međutim, glavna tema na samitu u Chicagu ostaje NATO misija u Afganistanu. Cilj je da saveznici izrade plan i rokove za koordinisani izlazak iz te zemlje. To podrazumeva, kaže Kupchan, formiranje što je moguće efikasnijih afganistanskih snaga bezbednosti, kao i vlasti koje bi preuzele upravljanje Afganistanom po odlasku NATO-a. Taj posao neće biti ni malo lak, zaključio je Kupchan.